Dragačevo je osim po spomenicima krajputašima i trubačima poznato i po vrednim slikarima i vajarima. Jedna od njih je i slikar naive Vera Radojičić iz Markovice. Vera Radojičić se slikarstvom bavi od školskih dana, najčešće slika pejzaže kao i život i rad ljudi iz svog kraja, ali i predele koji su na nju ostavili jak utisak. Uz veliku ljubav, uspeh, ja sam to toliko voljela da je i planirala, hoću da upišem ja samo umetničku školu. I pokojni otac me odvede posle 8. razreda, što sam imala 14-15 godina, u Novi Sad, ja tamo položim prijemni. Kad je trebalo da odem, ja nemam drugarci, ja počnem da plačem, uplašim se, nisam smjela da odem. I onda sam se zaposlila, radila sam u školu u Lučanima tehničkoj dole i kad sam došla u penziju, ja sam onda krenula naglo da se bavim time, jer postalo mi je dosadno, ne znam šta ću, vidim da ne ideš na posao, ništa ne radiš i onda počnem da kupujem platna i da crtam malo pomalo i onda ono krenu i prodaja i onda sam ja eto toliko se zaljubila u to, toliko mi to oplemeni dušu, smiri psihu. Kad sednem ovo da crtam, ni o čemu ne mislim, sve zaboraviš. Sve probleme i nešto ako imaš, zaboraviš. Svu ljubav tu sam posvetila i poklonila. Najviše volim cveće, prirode i manastire. To crtam, eto, cveće. Da, su li to neki pejzaži iz ovog kraja u kome vi živite? Naše, šta vas inspiriše? Ima iz naše, pa eto, inspiriše me, stanem ovdje na terasu, gledaš prirodu, gledaš ovo, gledaš ono, dođe ti nekad, danju ih slikam, noću ih sanjam, verujete li? To mi lebdi ispred očiju. Koliko je moj mozak krenuo pažnju na te slike i koliko ja to volim. Eto. Prvi značajni rad samouke slikarke Arena u Puli nastao je 1974. godine i napravljen je od komadića slame zalepljene na platno. Iz istog perioda je i džamija Aja Sofija također od slame. Ovi radovi su od neprocenjivog značaja za umetnicu. Uzme se slama, skuva, pegla, šta ja znam, da dobiješ one tamnije boje, to i onda zategne se na karton platno i po platnu lepiš. Nacrtaš malo, ali ne možeš na crnom platnu lako ni da osenčiš. Tako je to, imala sam jednu sliku koju sam gledala i onda to meriš koliko je tamo i zalepljuješ i tako sam eto uspjela da napravim tu arenu u Puli. I za nju sam dobijala 700 evra, to sam je jednom odnela od jedne Amerikanke, bila je u kolicima invalid, samo da je videre. Znaš, vidjela sam da nema tih slika. I onda 700 euro malo sam se prevela da prodam, ali nisam htjela. Ostavila sam je svoje deci i šta znam, nemam živce, tu treba mnogo vremena. Da bi to ponovila, da to lepim i da sam ranije makar napravila još neku. Tako da sam tu jednu ostavila da će da stoji u kući za uspomenu, da gleda i moji unučići sutra. Vera i danas aktivno radi i slika. Na obroncima Srpske Svete Gore u selu Dučalovići imala je samostalnu izložbu koju je organizovalo Udruženje radnika umetnika Srbije i Crne Gore pod otvorenim nebom. Samostalno ili sa drugim slikarima naive izlagale širom Srbije, ali i u Poljskoj, Grčkoj, Makedoniji i Bugarskoj. Za posljednjih 10 godina od kada je u penziji, Vera je naslikala više od 1000 slika, a mnoge od njih stigle su na sve kontinente. Svoje radove redovno izlaže i prodaje i u Atomskoj banji na Divčibarama. Posetioci tih turističkih mesta me prepoznaju i naručuju nove radove, kaže umetnica. Kad imam vremena i kad sam zdrava i kad imam platna, nema dana da ja ne crtam. Eto, jedino ako me nešto spreči da odem, kad idem da prodajem ili tako nešto. Nema mesta do Kanade, Australije, Poljske, Grčke, Bugarske, nema zemlje da nije makar otišla jedna slika ili dve. Dođu ljudi na letovanja, dođu na posete svoje, ali to su sve naši ljudi izgleda, a i stranaca. I stranaca dosta koji ne razume jezik, ali kupi, sviđa mu se slika i kupi. Možete da ponovite dva puta istu sliku? Mogu, ne možeš ti baš u nijansu da mogu nacrtam, na primjer, motiv taj. Ne moraš ti da obojiš da bude svaka ista. Gledaš malo u tu, na primjera, i ali ispadne lepo. Pa slike su dobre.
Ali oni su ti slikari malo, kako da se izrazim. Specifični. Jeste. Zato što oni to rade iz glave svoje i tako. Prihvataju li sugestije? Ili vi imate neku sugestiju, neki savjet, nešto? Pa šta mi se ne svidi nešto, ja joj kažem, na nekoliko mjesta je popravila i tako dalje. Imam i ja oko. Ipak sam vozar bio, imam precizno oko, još dobro. A kažite mi koju vi sliku ovdje, koja vam je najlepša od svih ovih? Pa ja volim ove planinske slike, a ovo nove crta sad. Imam trojicu tu, ovu... Manastir. Manastir jeste, to ću duram ime. Da stavim vam u sobi, neće ni da je prodaje i tako. Vera Radojičić je jedan od osnivača i članica udruženja samoukih slikara i vajara Dragačeva, koje je nastalo 1974. godine. Od pre 15. godina je također i članica udruženja radnika umetnika Srbije i Crne Gore i od njih je dobila povelju za uspešan rad.